Dobar dan, Milenka. Ćao, dobar dan. Hvala ti na vremenu. Znam kako izgleda kad si mama male, malog deteta. Nije baš malo, malo veće, ali sve jedno. Teško je odvojiti vreme, tako da hvala ti puno što si odvojila vreme da danas razgovaramo za ovu našu produkciju Forecast. Evo nas, gde smo? Gde sedimo ovo? Šta je ovo? Sedimo u Kosjeriću. Mi smo u Kosjeriću i sedimo u Domu kulture u Kosjeriću. A hvala vam što ste me pronašli. Pa nije bilo teško, možete. Da, i što ste došli ovde i što imate motivaciju da razgovarate sa ljudima i ženama koje žive i u malim mestima i koje sad imaju neke svoje male aktivnosti i velike aktivnosti i baš mi je drago što se u stvari srećemo ovako zvanično pred kamerama. I da osjećam se baš prijatno što možemo da i razgovaramo i da podelim neka svoje iskustva, neke svoje impresije, da ti kažem šta radim, gde radim, zašto sam tu i tako. Kad kažeš mala mesta, šta je to što karakteriše posebno Kosjerić kao malo mesto? Mislim, mi znamo čitava priča o kojoj smo mi krenuli kad smo razgovarali šta bi mogli da radimo, jeste da smo ipak zaključili da bez obzira na sve i trendove i tendencije i na ono što je lako vidljivo golim okom, da mala mesta ili takozvane provincije u geografskom smislu teško žive, ali ipak žive, da u svim tim malim mestima, mi smo stavili akcenat negde na ovaj naš kraj, zapadnu Srbiju, ali recimo evo, danas smo kod tebe u Kosjeriću, bili smo u Sevojni, ićemo za nekoliko dana u Lučane, u Požegi stalno nešto radimo, to su sve mala mesta i tu ipak ima ljudi, ipak ima kvalitetnih i priča, i pojedinaca, i inicijativa, ljudi generalno. I sad, šta su, da kažemo, neke pozitivne karakteristike Kosjerića koje si ti prepoznala? Pre toga, da kažem, bila si u Novom Sadu. Da, u Novom Sadu, od 2003. do 2018. To je 15 godina Novog Sada, a pre toga je 18 godina Kosjerića. Pa sad, sad ću vidjeti koliko će sledeći ciklus da traje. Sad sam tu, znači, 3 godine. I nemam pojma, ja stvarno dugo nisam bila tu i nisam toliko često dolazila i izgubila sam nekako tu kao suštinu šta je ovo, šta je ono što je, ako Kosjerić zapravo jeste. I dosta su se stvari izmenile od kad smo mi bili srednjoškolci, srednjoškolke. Znači, ja sam u Požeg išla u gimnaziju, znači meni je ta Požeg jeste nekako kao taj deo života obeležen, mada mogu ti reći da mi ta kao srednja škola nekako protekla tako, ništa senzacionalno. Fakultet je u stvari bio. Šta si završila? Pravo mesto za mene. E pa ja sam baš puno studirala. Znači, prvo sam upisala filozofski fakultet, pedagogiju, pa to sam završila, pa sam onda počela da radim, pa sam malo radila u vrtiću, i onda sam nekako odustala od tih, kako bih rekla, lagano sam odustala od tih institucionalnih priča. Otkrila sam neki drugi svet aktivizma. To još i na faksu. I onda sam dosta radila u neformalnim romskim naseljima. Različite teme. To u Vojvodini uglavnom, jel? U Novom Sadu. Najčešće u Novom Sadu, jel? Ne najčešće, nego najviše u Novom Sadu. Znači, to je ili stratište za decu ulice prvo, kasnije rad sa porodicama i decom od 0 do 6 godina u naseljima. I onda sam nekako shvatila da bi možda moglo ponovno nešto studiram. I kao to bi mi značilo za, ne znam, za posao i u stvari za lični razvoj. Tad je bio na redu lični razvoj. Ono prvo je bilo kao moj profesionalni, kao da ja prvo završim taj fakultet, tamo što sam poslala mama i tata da studiram, dobro, to sam obavila. A sad je bilo kao za lični razvoj, da sam upisala psihologiju na privatnom fakultetu. Znači, ono sam više na državni privatni, znači, tu kao mogu da pričam 15 godina o tome razgranju privatnog i državnog fakulteta. I moje impresije o tome. I onda sam to, pošto sam već kao imala neke ispite, znači završila neku razliku ispita, to je trajalo taman do dolaska u Kosjerić, a umeđu vremenu sam upisala i edukaciju za psihoterapiju. I to se sad u moj
završila sam 4 godine i to sam iz Kosjerića putovala vikne, minulo sad, to mi je baš bilo nekako super, prethodne godine je bila, su bili online, znači tako nešto i sad opet razmišljam što bi mogla da... Da upišeš, da, pa, stani malo čoveče, sad malo... Ovaj. Sad je pravo vreme, još dok mi, mislim možda kao sa ovaj, kad mi dete krene u školu, pa onda zajedno, ali sad ono da guram dok imam ovog entuzijazma. I, ovaj, i onda sam, znači, kažem, malo samo radila, ono, baš kao sa tim faksom, ono, sa pedagogijom u vrtiću. I posle toga je sve bio, znači, aktivizam, civilni sektor, ovaj, i tu baš bilo puno nekih dobrih inicijativa, priča. Tu sam, u stvari, i upoznala i tebe dok sam bila u Novom Sadu. I, ovaj, i onda kako se desilo da sam došla ovde, to je 2018. godina, došla sam ovde, mislim, vratila sam se ovde, jer smo planirali, u stvari planirali smo porodicu i to nam je bio prioritet, a nekako se poklopilo u to vreme da je ovde bio potreban stručni radnik, odnosno stručna radnica mog obrazovnog profila sa mojim, ne znam, licencom za rad u socijalnoj zaštiti, pošto se ovde, ovaj, jeste, dve usluge socijalne zaštite su akreditovane od te 2018. godine. Ja sam, znači, imala ovaj, sve te kao formalne, potrebne ovaj, uslove. Sertifikate, uslove, šta god. I eto, tako sam, znači, to se tako preklopilo. Koja je to usluga? Došla. Koja je to tačno usluga? Se zove lični pratilac deteta, znači to je usluga socijalne zaštite, u obrazovanju se realizuje, u školama, predškolskim ustanovama, deci koji imaju potrebu za nekom dodatnom podrškom. Koliko je takve dece u Kosjeriću? Pa, mislim, usluga se pruža za do 10 dece. I to je Po jednoj osobi koja pruža uslugu. To je sad procedura, aha, tako je. Znači, to je, ova usluga je skupa, zato što bukvalno se radi jedan na jedan. Znači, jedan lični pratilac radi sa jednim detetom i onda je, ovaj, mislim, te usluge jedan na jedan su, u stvari, najskuplje, finansira lokalna samouprava uslugu i, ovaj, i zapravo, mislim da, da, mora da se prođe određene procedure, znači mora da se dobije rešenje od centra, znači roditelji moraju podnese zahtev i tako dalje i to sad, mislim, je prosto tako sistemski rešeno, znači ne, ovaj, ali verujem da bi bilo još, mislim, potreba, samo da se nekako ta finansijska sredstva... Ovaj, to jeste inače problem u sektoru usluga. Kako izgleda u Kosjeriću vreme COVID-a? Ako sam dobro povezao, ti si došla neposredno pred praktično... E, meni se COVID vreme poklapa sa porodiljskim vremenom, tako da, ja ne znam, ali moj iskustvo da je, u stvari, biti porodilja u Srbiji jedno baš onako post-apokaliptično stanje, znači nema napolje, stalno smo zatvoreni, pa verujem da bi bilo ta, mislim, izolacija mi je prvi termin, izolacija u svakom smislu, plus ova, znači, inače, mala sredina u kojoj nema puno ni društvenog života, pretpostavljam, i kretanje relativno ograničeno, pa blizu slično kao i Bože. Pa da, ne mogu, ja nema mogućnost da... Ti misliš da je slično. Božav je veće mjesto. Božav ima, znači, desetine hiljada stanovnika, ali tako? Pa, 2 desetine. 2 i nešto. Manje od 30.000 ceo grad. Odnosno, cijela opština, a urban je deo 15.000. Formalno 12.000 opština na popisu stanovnika. Da, sa 12.000, ali ovo 6.000 ljudi. Tako da, baš govorimo o različitim brojkama. Ovaj, i meni ne, mislim da je baš porazna činjenica brojevi dece koje se rađaju na godišnjem nivou. Znači, moje dete je rođeno krajem 2019. godine i mi smo tamo u razmenom savjetovalištu neki redni broj 62. Za tu godinu? Da. A sada, ovaj, dobro, to ćemo verovatno i razgovarati o tome za ovaj projekat koji mi radimo ono, sa mrežom ovaj, organizacija iz celog Zlatiborskog okruga, ono, inicijativa za podršku porodiljama, podizanje svesti, jel, o tretmanu porodilja u Užičkom porodilištu, odnosno u zdravstvenom centru Užice. Tu smo radili istraživanje, znači, koje opštine u Zlatiborskom regionu imaju zapravo najmanji
kako se to kaže, prirodni priraštaj, ja, Arilje Kosjerić. Arilje Kosjerić, a vidiš. Da, to su 60-70 dece na godišnjem nivou. Ovaj, Bajna Bašta ima malo veći broj, mislim da je i veća i površinski, ali i pogrešno stanovnika. I sad Požega uže se tu još nešto drže, ali Arilje Kosjerić je dosta. Na sam taj tvoj aktivizam, vratit ćemo se malo kasnije na tu priču, pošto mi je to jako interesantna tema, ali dobro, dobro, okej, nego je i dobro da si to pomenula, nekako je logično ako pričamo o negativnom prirodnom priraštaju, ali sam hteo da napravim jednu paralelu, dakle, uporedo sa tvojim povratkom u Kosjerić i svim tim stvarima koje si počeo da radiš kao osoba koja pruža uslugu, došla je nekako ideja, inicijativa za formiranje Start Hub-a, jel se to poklopilo s tim, jesi? Pa to je taman, znači, to se nekako kuvalo. Razmišljali smo u stvari šta bismo mogli kao, kako bismo mogli da se organizujemo, mislim da je to u suštini taj, kao suština aktivizma, kako bismo mogli da se organizujemo da ovaj, jer uviđamo neke teškoće, uviđamo neke probleme, uviđamo neke izazove, pa kako bismo mogli ovaj, da delamo zajednički. I znači, mi smo u stvari aktivistička organizacija, ženska organizacija. Isključivo? Pa... U smislu, primate li muške članove, ako ste oći ja da se učlanim, ne može. Možeš da se učlaniš. Možeš, kao da možeš. Da se učlaniš. Ove, samo ako ćeš da plaćaš članarinu. Šalim se. Ništa. Ove, naravno da možeš. Ne, mislim, sada imamo saradnike. Da, razumem. Razumem što bi. Mi imamo ovaj, saradnike, ovaj, koji su muškarci, ali smo usmereni, u stvari, na delovanje ka ovaj, građankama, ženama. Ka ženama, ne. Ova inicijativa za mame, porodilje, u stvari, usmerena ka, ka ženama. Nekako posebno bismo volele da dopremo do žena, devojčica i dece. Generalno koje žive u ruralnim sredinama, takako, kako se to kaže, odnosno u seoskim sredinama. Ovde je baš su nekako raštrkani se, znači daleko je. Teško je pristupačno, naročito u zimskom periodu. Zima je ono, da, možete misliti ono kako je to sad, kakvi su putevi daleko, stvarno je daleko, mislim ovo je velika nadmorska visina i ovde, a kamoli negde, ono, jel, gore što. Koliko je teško u jednoj takvoj sredini? Dakle, ne mislim sad u geografskom smislu, ali, dakle, mala sredina, što bi se reklo starim srpskim izrazom, po defaultu tradicionalistička. Koliko je teško, recimo, u tako jednoj sredini plasirati temu koju ste vi radili na ovom jednom od projekata koje ste radili, sad, dakle, temu... Rodnih statistika. Kad kažete rodna statistika, sad meni je, ajde kažu, meni nije strano, naravno, jer sam... Ali koliko je teško zapravo objasniti na slavi u razgovoru jednoj ženi koja, ne znam, tu gošća na slavi, pa kaže, e vidite, mi sad bavimo rodnom statistikom, a da ona kaže, molim, a da uopšte stari ni ne zna se bavite i njenim statusom u društvu i njenim realnim pojavom. Koliko je teško i ajde malo nešto o toj inicijativi, pošto mi je to onako vrlo zanimljivo. Sve te teme koje se aktualizuju u malim mestima, koje su za malu sredinu, neću reći tabu, ali ne postoji svest o tome da je to zapravo društvena tema. Koliko je teško raditi na tome? Pa, ja sam prvo mislila da nije teško, pa sam onda mislila da jeste. Pa sad mislim da je, znači, zavisi od pojedinca do pojedinca, odnosno pojedinke do pojedinke, znači, bukvalno od osobe do osobe. Jer, znači, kako je, i videla sam, na primer, komentare na društvenim mrežama, na te naše, ovaj, vizuale za osnažene, odnosno za ovaj projekat za rodne statistike. Kako su komentari? Šta kažu? Pa, znaš, komentari su u stvari oni klasični, strano plaćenički. A dobro, to je već standardna neka. Zašto? Zbog logotipa EU? Jeste, i u USAID-a. I to mi je nekako kao, okej, to je znači naučeno ponašanje, to mi je nekako, kako bih rekla, lakše da prihvatim nego da su u fazonu, ono, ma, kakva ženska prava. Da. Znači, mislim da je to kao tako, tek tako se istresaju ti komentari, zato što su ljudi čuli, vide, no, nemam pojma, ne kontaju ko je najveći strani plaćenik u našoj državi. Mislim, ko je najveći donacija. Jasno.
Pa da, nije teško. I ko svim donacijama upravlja praktično. I da, kažu da. Ovde. I da su te, kao koliki je ono raspon sredstava koje EU donira, koliki je raspon sredstava koje doniraju ovaj Soroš, da, to se Soroševci. A bilo je, dakle, kako vi reagujete na te komentare, recimo malo, ako su to komentari ljudi iz Kosjerića, to ignorišete, pokušavate da im objasnite nešto? Ne, pa ne može, mislim, to je, mislim, loš pristup, to pokušavate da objasnite. Znači, slažem ili se. Ostaviti, pa neka vide, ili prosto, ono, skloniti na mrežama. Znači, to sad objašnjavanje, isto tako i za ove teme zagovaračke. Znači, mi kad, pošto smo, naš projekat je, što ti kažeš, stara domaća reč, advokacije, zagovaračka inicijativa. Šta to znači? Znači, mi smo prepoznali nedostatak, neku potrebu i htjeli smo da ga da to ono formalizujemo, odnosno da opština donese odluku o vođenju rodnih statistika. Znači, to je zakonska obaveza. I šta sad to tačno znači? Reći našim gledalcima. Evo, da. Našim milionskom auditorijumu. Šta pa znači evo, to? Pa evo, danas gledam, nakon je izašao službenu listu opštine, znači, to je formalno, ja sam poznala kao, ljudi, ovo se stvarno desilo. Pa, znači, dosta. Mislim, ne znam kako bih izašlo u službenom da je skupština opštine usvojila odluku o vođenju statistika i to o uslovljenih sa rodnim indikatorima. Tako je. I to da je, ono, u praksi to znači šta? Pa to znači da ćemo sada moći da znači kao prvo imaćemo podatke, znači znaćemo ko su ljudi koji žive ovde, koji rade ovde, plaće poreze i doprinose, tako da je, onda bi trebalo da se vide razlike ukoliko postoje između plata i muškaraca i tako je. Onda postoji nešto što se zove rodno odgovorno budžetiranje, što su isto sve opštine u obavezi da rade i navodno rodno odgovorne budžete, ali ja ne znam kako ćemo mi da ispratimo da li je naš budžet rodno odgovoran ako nemamo ove statistike. Znači, mi prosto, kako bih rekla, ne znamo ko živi tu, ko radi tu, ko su. Mislim, bit će značajno na mnogo nivoa. Znači, na primer, šta opština finansira, one jednokratne socijalne pomoći. I sad ćemo imati podatke. Da li je to više muškarac ili žena? Pa da li nam treba podrška za, na primer, da se usvoji neki lokalni akcioni plan za zapošljavanje, koji bi target, odnosno, ciljao baš jednu grupu, na primjer, žene uzrasta 30 do 35 godina, lupa. Ovde, znam da sam čitala kada sam se pripremala za taj projekat, da je u stvari najviše nezaposlenih žene koje su u tom radnom uzrastu, ono, kako se to kaže, pune snage, jel? Od valjda 20 do 34 i muškarci preko 55 godina. Znači, ranjive grupe, ne mislim samo na ono, to su sve grupe kojima treba podsticaj. I koji bi mogli da se, znači, vidjet ćemo kroz brojeve. Mislim, ja ne znam šta drugačije, vidjet ćemo da je ovde, ne znam, postotke, znači, u procentima i u brojevima, nema ličnih podataka i to je, mislim, važno, to je zakonski ono propisano. Bukvalno, član zakona koji propisuje kako se šta radi. Pa ćemo sad vidjeti kako će to ovde da se implementira. Vi ste suštinski učinili veliku uslugu vašoj lokalnoj samoupravi, jer su lokalne samouprave dužne da se bave tim, dakle, ako nešto zakonska obaveza, to nije stvar izbora, one su dužne da se time bave i tamo gde ima situacija kao u Kosjeriću, da oni imaju praktično partnera u tom poslu, a to je StartHub, tako da je to značajna stvar. Jeste, i mislim da je baš malo opština na nivou Srbije. Jako malo, prilično sam siguran, bez da to proveravam, prilično sam siguran da to... Da, mi smo jedna našli, u stvari ne znam i da li smo na kraju našli, ono googlajući web sajtove opštine, znači većih opština, pretpostavljam da ima, ali recimo za Novi Sad sam skoro sigurna da nema, a za Beograd to već ne znam kako. Pa ja nisam se bavio tom temom, ali sam siguran da si u pravu za neke druge stvari, bez obzira što stoji da je nešto zakonska obaveza, onako prilično rutinski se konstatuje, mi ste uradili, ne, nismo. Ma da, kao.
Dobro, sljedeća stvar, to si već nešto i pomenula, ja hoću da te pitam za taj projekat za mame, porodilje i decu. To je jedna onako fenomenalna ideja, inicijativa, meni je veliko zadovoljstvo da ćemo mi biti u Požegi partnerska organizacija. Resurs centar za mame. Jeste, resurs centar za mame, mnogo dobro mi je, dakle, i na nivou ideje, pa evo, voleo bih i da malo popričamo o tome šta je generalno neka ideja, inicijativa, jer mi se čini da ta priča ima ozbiljan potencijal, dakle, samo ste zagrebali nešto što je realan problem. Ja znam i svoje lične porodične priče da su neke stvari, kad je moje starije dete pre 18 godina rođeno, neke stvari koje tad nisu funkcionisale, ne funkcionišu ni sad. Neke su stvari sad gore. A neke koje su funkcionisale, da. Što je strašno, jer umjesto da napredujemo generalno kao društvo, mi na tim nekim bazičnim mestima, kao što su uslovi za majke i porodilje, bebe, tu situacija nije dobra. Šta je zapravo bio okidač da počnete se baviti tom temom? Tvoje lično iskustvo, jel? Pa, okidač, mislim da, ja sad kao imam to iskustvo boravka u porodilju, ali sam razmišljala o tome i o nekako, o tome se baš malo govori. Znači, znam, i moje drugarice, pre, kad razgovaramo o tome, znači kakav je bio porođaj, kakvi su bili uslovi, onda kao ispričaju i onda kao ne mogu ni da se... Neću da se vraćam na to. Da, kao, izašla sam odatle god. Kako kažu da je najsrećniji dan u životu, ne ono kad se porodiš, nego kad izađeš iz porodilišta. Kad ono sunce ugledaš, odnosno nebo ili šta već se tamo vidi kad izađeš, pošto je tamo neka zona... Sad se ne vidi ni sunce, ni nebo. Siva, ono... Vidi se ona kugla neka iz one fabrike. Da, eto, i kamen temeljac novi. Ali u suštini... Znači, kao nekako ne priča se, ne govori se o tome. To je, ta tema prosto kao je nekako totalno skrajnuta i da, kao. A skoro sam, u stvari ne znam, neću ovo ni da kažem, ali kao skoro sam sigurna muškarci, da su muškarci ti koji idu u porodilišta, da bi to već do sad bilo nekako obrađivano i prerađivano na svim nivoima, ali dobro. Ipak si rekla. Pa da, rekla sam da. Možete i seći. Nećemo. Zanimljiv je pogled, mislim, ja nemam... Verujem da ima razlog zašto to misliš, tako da to su sasvim okej. Da, pa da. I kad... I nekako je baš, sad čini mi se u poslednje vreme, dešavaju se, iskoče tako neka tema. Bila je ta priča u Vranju o ginekologu, odnosno, kako se on zove već, ginekologa Kušer, koji je procesuiran, odnosno, kod neke krivične prijave, zbog, da li zbog mita, zbog tretmana i tako dalje. Pa onda povremeno iskoči, povremeno izađe neka javna ličnost sa pričom. Sad sam videla da je pre par dana, to je neko, pošto to pratimo, iskustvo, lična priča porodilje iz, kako kaže, porodilišta u zapadnoj Srbiji. Znači, nekako sam baš da se slušala. Nije teško pogoditi. Pa da, možda su ovi, ne znam što, mi imamo još do, ne znam, dole. Mislim da ima samo... Prijepolje. Ima Prijepolje. Sad je nova odluka vlade 2020. Pa valjda Prijepolje i je Priboj, ali... Sigurno ne Prijepolje, Priboja, verovatno oni jednim drugima gravitiraju, ali... Moguće, ali neko koje pre dolazi... Ali zapadna Srbija možda bude i Šabac, možda bude Valjevo, Loznica, i to je nekako zapadna Srbija, pa možda negde i tu. Pa da, ali eto, znači, ali sad je isto to baš bilo nekako u fokusu ta priča, jer mislim da je tema, u stvari, ono nekako neiscrpna. Mi smo sad pokušale da je onako... nekako obuhvatimo sa više strane. Mislim da smo napravili baš dobru metodologiju koja će nam pomoći da dalje radimo sa tim. Znači, da prikupljamo iskustva porodilja, da prikupljamo priče porodilja i kroz intervjue i kroz upitnike. Anonimni su, ali će ti podaci da se obrađuju. Znači, ono što smo prikupili kroz njihove upitnike, u stvari ćemo dopunjavati deskriptivno onim iskazima koje ćete raditi u razgovorima. Tako, i da se neke odradile, ali i planiramo da radimo. I to su ono otvorene pitanje. Mislim, žene su spremne da pričaju o tome, ali nekima treba prosto prođe vreme. Znači, da
ono, mislim da svaka žena koja ima iskustvo porođaja ima nešto da kaže na tu temu. Mislim, stvarno da, da i nakon toga, prosto kad izađete od, od iz tog centra zdravstvenog, bilo gde vi nekako, nema ko, ne pita vas niko ništa, kako je bilo, šta je bilo, šta. Ne. Ali, eto šta, postoje neke stvari koje se mogu, stvarno se mogu promijeniti. Znači, to je prvo pristup. Topla voda. Pa ja mislim da je topla voda, nije baš ono dostignuće ono 22. veka, ali stvarno mislim ne mora, da je topla voda mogla da postoji. Da. Ja sam lično, znači kada sam bila u porodilištu, valjda na 6 soba, jedno kupatilo sa toplom vodom. Na 6 soba sa poviše kreveta. Da, ali ne znam, tu ima od 1 do 3, 4 žene. Znači, nek nas ima i dve u tom trenutku. Ja sam morala da idem iz moje sobe do tamo. Ako se zanemare političke kampanje i parole i slogani vezani za borbu protiv bele kuge, u praksi se zapravo vidi briga sistema. To je, kako bih rekao, najplastičniji mogući prikaz brige, zaista brige o tome da li nekoga briga u ovoj zemlji. Pa bukvalno, znači, tu smo, ono, to je nekako, kako već, za dobar start, najbolji početak i sve te parole i okičene, ono, na tim zidovima koji su, ono, isto verovatno građeni, kada stoje sve te poruke, žute roditeljstvo, uvijene sa iscepanim, oni... A da, ali to kao sve te poruke i ne znam, afirmativno je sve, a onda na kraju dobijete to da ste tamo sami i da su vam na podršku sredi druge žene porodine koje imaju iskustva i to je to. Mislim, ne znam, ono... Sad je aktualan taj upitnik koji si pomenula. Mm-hmm. Kako se ono kaže, mi ćemo u opisu, u linku ispod... To kao ove, kako se pa zove, vloger. Jeste, sad kao u linku ispod opisa naćete i tu link za taj upitnik. Super, to moraš nas naučiti kako da kaže. To ćemo staviti, dakle, i tu će biti upitnik. Upitnik super. Se može naći na Facebooku, na vašem sajtu. Na sajtu, na Facebooku. Startup.org je start, ali postoji sekcija koja se zove sa mamama, gde je u stvari taj upitnik, ima na Facebooku, na Instagramu, dele još organizacije kao što su iz Požege El Forca, onda Užički centar za prava deteta, Bajna Baš, Udruženje dece i roditelja sa smetnjom u razvoju, Impuls iz Arilja i iz Čajetina jeste. Oni su podelili na portalu Vrh Vesti, to mislim, i na još nekim portalima koji, ono, izašlo, ali ovako na ovim društvenim mrežama je najlakše klik do Na Instagramu mora da stoji kao bio, tamo u opisu, jel? Uh-huh. Ne može da se linkuje u komentar. Ne znam možda detalje oko Instagrama. To smo saznali sada, kad smo to sve radili. Zato svi govore u opisu profila. Znači, kao, dole ćete ispod ćete naći link. To je ove vlogerke koje ja gledam, govore to. Šminka vam je dobra. Dobro, da, ali znači može da se nađe u suštini ako se kuca ono upitnik o tretmanu porodilja ZC Užice, zdravstvenom centru Užice, pa. Okay. I bilo bi super da u stvari što više žena popuni. Čak, znači, stvarno nije nam, ono, negde je bila inicijalna ideja da to budu samo porodilje koje su porodile 2020. Ali, znači, mi možemo da te podatke razdvojimo. Znači, iako je potreba neke žene koja su porodila pre 10-15 godina da kaže šta ima, ono, ja je pozivam da slobodno kaže, napiše, jer, i mislim, to ćemo mi se pročitati i mnogo nam je značajno, u stvari, da čujemo svaka iskustva. Jer možda neko tek posle toliko godina prvi put ima govori jeste o tome, i ako to treba bude na internetu, neka bude na internetu. Potrudit ćemo se da vam pomognemo da dobijete što više odgovora. Što će share, tako kažem. Da, stara srpska reč, share link. To. Dve reči. Dobro, za kraj razgovora hoću da te pitam još dve stvari.
sve ovo o čemu smo pričali do sad ne radiš sama. Ja sam imao zadovoljstvo da upoznam još dve tvoje saradnice. Pretpostavljam da si ima još, to je jedno pitanje. Drugo pitanje je, i tu samo eto čisto da najavimo, možda kad bude proleće pa da malo više pričamo sa još nekim ljudima iz Kosjerića. Vi ste jedan deo vaših aktivnosti obavljali u jednom prostoru ovdje u Kosjeriću koji je onako postao prilično aktuelan prošle godine. Jeste. E, tako je, baš mi je žao što sad nismo tamo. Ali u suštini i loše vreme i tamo su građevinski radovi, kako da radi se izolacija, pa je sve, odnosno završava se. To je prostor stare autoškole, nalazi se na poligonu, e sad zašto je to značajno, poligon je jako deo ovog mesta, znači tamo je olimpijski bazen, tereni za futbol, basket, fudbal i taj deo poligonski za decu, za igralište i malo izolovan. Ono nije sad u nekoj, ne znam, prometnim ulicama ili tako dalje. I mnogo je lep kraj ovog, tu je i reka. I sad taj prostor, ovaj, poligonski je već od maja prošle godine, ovaj, da, od maja prošle godine, to je već godinu i nešto, ovaj, dobila organizacija Kitam u zakup na, mislim, 5 godina. Ovaj, i oni zajedno sa svojim partnerima i partnerkama sređuju i prosto on sad tek treba da zaživi u tom smislu da počne da se kontinuiran sadržaj dešava. Znači, mi svi tamo sada ono radimo, ovaj, ali još nismo, na primjer, sad je već tu osposobljena i ta infrastruktura, znači internet, štampači, računari, znači da može da se koristi kao kancelarijski prostor. A, ovaj, ali baš je, ono, dobar je, postoji ogromna prostorija gde može da se stvarno radi puna aktivnost. Ja treba sad da radim ove nedelje sa decom neku radionicu i to je ovaj, ono, super, pošto, kažem, ima dosta prostora i treba, pa tu je u suštini to, znači sad će početi već. Radit ćemo za novu godinu opet prikupljeni paketiće, neko što mi radi Deda Mraz u džipovima, zajedno tamo. Poligon čije. Jeste, super je akcija. Znači sad nekako svi ćemo raditi na tome da to stvarno poče da živi. Odnosno da postane nekako sedište okupljanja mladih. To ćemo da snimamo na proleće. Kad bude, na primjer, proleti, onda ta ima drveće, lepo lista, prelepo, baš je super. Tad dođite, mislim, baš. Hvala ti puno, ja sam uživao i nemoj da odustaješ. Važi, neću. Hvala tebi. Okay.